negde neki dobar džez i možda kafa, možda čaj i stezanje. Bilo koje dragi osobe koje u životu imam, tako nemam pojma. Sanja Ćulibrk. Ne. U horoskop sam počeo da se razumem ozbiljno. Gledam u šolju i pomalo bacam pasulj i to. Znam da napravim po neki kolač i po neko brzo jelo. Eto. Da skuvam supu iz kesice, najbolje na svetu kuvam. Postari nekako nisam volio, to je sestra. Sa njom sam lepio Sex Pistols svoje vremena. Moj stric. Mir u svetu.